i evo nas uživo iz centra skrivenog grada, gde nepoznati vombat pokušava da spase malu leteću vevericu. Neka neko uradi nešto! Imate li nešto da poručite životinjama skrivenog grada? Da, idem nazad u krevet. Da, ja nisam superheroj klinac. Ali spasila si dan, kao pravi superheroj. Tebi treba pomoćnik koji će te naučiti kako da budeš pravi superheroj. Ti nisi superheroj. Ti si superzvezda. Inspirisali ste me da odustanem od svog sna da postanem doktor. Da bih postala superheroj! Već sam zažalila. Priče iz skrivenog grada predstavljaju... Dobrodošli u borbu protiv kriminala. Kljunove na pod, ne pravite mi se pametni! Ja ako sam pametan, pametniji sam od vas! Najnovije vesti. Da li su čupavi banditi ponovo u akciji? Ovo je naš trenutak, šećeru! Zaštitnik skrivenog grada! Čudesna bombac! Bez panike! Megi, ajmo leđa o leđa. Šta? Zašto? Svi superheroji to rade! Nećemo sada! Leđa o leđa. Uskoro. Svako može da bude heroj. Prizemljeni peras diže uz baz. Samo to još uvijek ne znaš. Spreman? Spreman! Superherojska montaža! Pripremite se za pustolovinu. Pripremite se za borbu. Pa to je život koji živimo kao superheroji! Sve što nam treba je neko usred problema. Ja sam neko nekadela! Baš se potrefilo. Priče iz skrivenog grada. Banda čupavih repova. Uskoro. Distribucija Blitz Film i Video.